10 sati i 44 minuta iz ugla iz kojeg ćemo sada malo da posmatramo stvari, svi ovi problemi između Srbije, Albanije, svi regionalni, svi globalni problemi nekako deluju sitno. Pokušat ćemo da otvorimo širu perspektivu. Kako smo ušli u 21. vek, sve više organizacija koje nastaju na dobrovoljnom nivou i ponekad su veoma uspješne i da se probiju do medija i finansijski da počnu neke primićene projekte koje ciljaju da rade na nekoj viziji bolje ljudske civilizacije, boljeg čovečanstva, da se ispune sve želje koje smo nekada ranije možda gajili za ovaj 21. vek, od kojih smo delimično već i odustali. Naše gošće danas ispred Venus projekta, objasnit ćemo za minut o čemu se radi, Ana Anastasijević i Jelena Palević. Dobar dan, dobrodošle. Dobar dan. Dobar dan, bolje vas našli. Venus projekat je globalni projekat, vi ste predstavnice iz Srbije, koji ima za cilj da formuliše razne strategije kako možemo da ostvarimo već u nekoj doglednoj budućnosti civilizaciju koja je zasnovana na nekim vrednostima koje smo možda malo zapostavili, ali koje su zaista prave ljudske vrednosti i civilizaciju koja bi bila koja bi pretvorila jednostavno zemlju u bolje mesto za život. Tako sam uspeo u dve rečenice da kažem šta je suština. Sad vi me ispravite i nastavite se o Venus projektu. Tako je. Venus projekat je organizacija koja se zalaže za poboljšanje društva i koja nudi izvodljiv plan za prevazilaženje savremenih socijalnih problema i stvaranje mirne i održive globalne civilizacije u kojoj više ne bi bilo korupcije, rata, kriminala, siromaštva, gladi, uništavanja prirode i stvaranja otpada. Verujemo da već sada, pomoću onih znanja kojima danas raspolažemo, možemo da stvorimo društvo u kojem bi ljudi živjeli dužim, zdravijim, sadržajnijim, produktivnijim životom i verujemo da se ovo može postići razumnim raspolaganjem resursima planete koji bi se doživljavali kao zajedničko nasleđe svih stanovnika. Sad, to je nedvosmisleno tačno. Ali ogromno je pitanje kako doći do tog momenta, budući da je ceo ovaj postojeći sistem neophodno razmontirati da bi se napravio neki taj pravedniji sistem, a znamo kako u istoriji su sve brze promene uglavnom se završavale loše kada je nešto rađeno revolucijskim sistemom. Dakle, da li imate neku ideju kako bi do tih velikih globalnih promjena građenja jednog boljeg sveta moglo doći? Pa ono što je važno, to je da Venus projekat ne može da zaživi na globalnom nivou dok se svetski ekonomski sistemi u potpunosti ne budu zalagali, dok ne budu zakazali u obezbeđivanju elementarnih ljudskih potreba. Znači, Venus projekat ne može da se ostvari dok je situacija ovakva kakva jeste, jer mi nemamo dovoljno novca koji možemo da ih ostvarimo. Imamo sa druge strane dovoljno resursa na koje se u stvari pozivamo i... Ali promjena je postepena, to je jako bitno. Kada pogledamo situaciju... Dakle, moguće je postepena promjena. Naravno da je moguća i promjena je inače postepena uvek, sve do momenta dok ne dođe do nekog kraha. Ako se vratimo kroz istoriju, vidjet ćemo da su uglavnom sve vlade i vladavine sveta održavale sistem postojećim i to onako što duže je moguće, jer ih je taj sistem i postavio i doveo na vlast i taj sistem je upravo onaj koji njima odgovara. U momentu kada dođe do kraha sistema, a vidimo da je taj trend u svetu već uveliko na putu. Nemojte da nas plašite? Pa nije u pitanju nikakvo zaplašivanje, jednostavno kada pogledate šta se dešava po raznim zemljama, eto, i kada gledamo vesti i kada koristimo internet i saznajemo kakve se to demonstracije dešavaju, koliko je nezadovoljstvo ljudi uopšte, a nezadovoljstvo je nastalo upravo zbog ovog sistema, monetarnog sistema u kome se nalazimo. Da, ali kada vidimo kako reaguju državnici, čak i oni koje smatramo najprogresivnijim, oni na sve probleme traže odgovor na stare načine, raznim fiskalnim merama i tako dalje. Tako je. Upravo zbog toga što se mi tehnološki nalazimo u jednom dobu koje je vrlo, vrlo napredno, a što smo i dalje zadržali neke stare društvene sisteme društvenog uređenja koji su prosto već zastareli, koji im ne nude istinsku poboljšanje ljudskog života, zato je situacija takva. Kako se... Uključujući demokratiju. Uključujući demokratiju. Ni demokratija, ni komunizam, ni socijalizam, ništa od toga nam ne može pomoći da živimo bolje. Iz jednog jedinog razloga. Zato što su to sistemi koji se zasnivaju na novcu. Isključivo na novcu, a novac koji je ranije bio sredstvo plaćanja, danas je cilj.
Dakle, novac ne služi danas da mi kupimo hranu, već da ga naravno služi, ali cilj je profit. I cilj vlada i cilj moćnika i cilj svih onih koji bi da vladaju svetom jeste akumulacija što veće količine novca. Cilj banaka, akumulacija sa što veće količine novca, ali možete slobodno postaviti pitanje šta bi bilo kad bi se našli na pustom ostrvu na kome nema nikakvih resursa, na kome nema vode, na kome nema hrane, a imate kofer pun novca. Da li biste ga pojeli? Da li bi vam to pomoglo da preživite? Ne. Znači, ljudima nije potreban novac. Ljudima su potrebni resursi. Ljudima je potreban pristup resursima, slobodan pristup resursima. Resursa na zemlji ima dovoljno. Ali zar nije samo uređivanje ekonomije zasnovane na resursima i nekoj pravičnoj razmjeni resursa toliko komplikovano da će pojesti više resursa nego što pojede ekonomija, uređenje ekonomije zasnovano na novcu? Ne, zato što je novac veštačka tvorevina, resursi su prirodna stvar koja su nam prosto na dohvat ruke. Ima jedna ovako pričica, kaže, čovek ide ulicom i vidi jedno drvo trešnje. I sad, ono drvo, ukrasno drveće i jedno drvo trešnje, slučajno se tu našlo. Deca, ljudi tu jedu te trešnje. Onda se on zapita, čekaj, kako ovo drvo trešnje tu postoji i sad ljudi to jedu slobodno, a zašto onda ovo ukrasno drveće uopšte postoji tu? Zašto nisu posadili drveće trešnje? Nije to samo poenta, nije da su trešnje ili jabuke ili kruške, svi resursi, energija, geotermalna energija, snaga rečnih tokova, sunčeva energija, mnogo su čisti izvori energije od termoelektrana, mnogo su čisti izvori energije od crpenja nafte. Znamo da teritorije na kojima se nalaze naftne bušotine su maltene teritorije gde nema više nikakvog života, gde su flora i fauna uništeni, dakle ljudi beže ako imaju kud, često nemaju. Da li imate neke snažne saveznike od Ujedinjenih nacija do bogatih preduzetnika? Dakle, imali ljudi koji žele da pomognu ovako plemenite ideje, budući da verujem da ih je jako teško naći? Sve više i više. S obzirom da je sam Venus projekat nastao u jednom malom mestu na Floridi, u gradu Venus, osnivač je Jacques Fresco, čovek koji ima sada trenutno 99 godina, a koji je do pre 5 godina predavao širom sveta, ciklus predavanja, tako 95-godišnja koji ide i predaje upravo sistem koji se zasniva na resursima, ekonomiju, na resursima, objašnjava njegove principe, objašnjava kako bismo mogli da tehnologiju i automatizaciju iskoristimo i implementiramo u cilju poboljšanja kvaliteta ljudskog života. Cilj jeste i prioritet jeste poboljšanje kvaliteta ljudskog života u skladu sa prirodom i zemljom, jer ako nju upropastimo, nećemo ni mi posjeti. Kako se planira prelazak na održive resurse, budući da mnoge zemlje, recimo Srbija, naša struja zavisi od termoelektrana. Dakle, prvo u Srbiji je nemoguće zamisliti prelazak. To je za sad tako. Ako bismo, već postoje na lokalnom nivou inicijative i čak i pojedinačni slučajevi gde ljudi recimo instaliraju solarne ploče, solarne panele, pa onda instaliraju vetrenjače koje služe da se prosto iskoristi struja vetra, pa onda urade sistem koji prečišćava otpadne vode tako da njihovo domaćinstvo uopšte ne zagađuje okolinu. Dakle, to postoji. To postoji na individualnom planu, postoji na lokalnom planu, nije zaživelo još, da kažem, na planu jedne države i jednog uređenog sistema, ali samo zato što tom sistemu to ne odgovara, jer to ne može da se unovči. Jedan moj kolega kaže, pa šta ti je, kaže, ako bi recimo svi počeli da koriste vetrenjače i da koriste energiju vetra ili panele, država bi, kaže, sigurno uvela taksu na vetar. Zato što to može da unovči. Zato što je novac. Znači, treba izbaciti novac. Dobro. Da li imate neke ideje kako prevesti u stvarnost ovu viziju koja je, kao što sam rekao na početku, dosta koherentna i odbranjiva, ali je jako teško zamisliti prvi korak? Pa ne možemo da postignemo ciljeve Venus projekta dok ljudi ne postanu svesni njegovih predloga i težnji. Dakle, neki glavni cilj Venus projekta je trenutno obrazovanje i informisanje ljudi putem medija, i ukoliko dovoljno ljudi budu čulo za ovaj pravac i prihvatilo predloge koje on promoviše, onda će se stvoriti jedna kritična masa koja može da pomogne da se ideje realizuju. Prva faza koja je već praktično završena. Mnogo, samo su rasuti u hiljadama različitih organizacija. U svakoj zemlji ima slična pristalica. I ima čak i oni koji
koji su, da kažem, bitni, koji počinju da se okreću tome. Promoteri Venus projekta su različiti glumci, na primjer, oni kako se zove Russell Brand ili tako već nešto, ne znam sad ni sama. Sve više se ljudi uključuje. Zašto? Zato što su ljudi svesni položaja u kakvom se danas društvo nalazi, zato što su svesni da je zaista pristup resursima ono što nama treba i da bi jedino ta resursno bazirana ekonomija implementirana u društveni sistem mogla da iznedri jedan novi društveno-ekonomski sistem u kome bi svi, ne bi prosto bilo siromaštva, ne bi bilo rata. Imamo još minut. Da li je možda prvi korak glasanje za zelene partije? Da li bi to pomoglo? Pa ne, to je jedan izdvojeni. Da, ali sve to zajedno prosto ima, kako da kažem, ima puno takvih pokreta i puno ljudi koji se trude da razne neke probleme u sistemu reše, ali ovo je, da kažem, jedan globalan pristup koji bi se bavio svim tim. Kako da vas ljudi nađu? Venus Projekat Srbija, Facebook stranica, takođe sajt The Venus Project, koji će uskoro biti preveden na srpski jezik, preveden na nekoliko jezika. Tu zaista ima ogroman broj informacija. Ovo što smo mi sada rekli je... Samo smo predstavili projekat, znam. Doslovno 0,1% toga. Vrlo interesantna priča, zasnovana na naučnim istraživanjima, to je bitno reći. Verujem i obećavam da ćemo vas čuti ponovo. Ovo je bilo kraće nego što smo zaista planirali, ali eto, neke druge stvari su promenile redu.